na plastičnom Miloše ili Milana. Kako zamišljaš? Sigurno. Ne igram košarku, ne igram košarku. Za tvoje informacije, a koga ti zamišljaš kad sa njom spavaš? Ne znam, mi smo čuli od tvog dečka kako nabijaš. Dildo na kuhinj, na kupatilo, onda zamišljaš dečka. Beži bre. Beži ludačo bre. Beži ludačo, pričaš sama sa sobom. Ajde, paljba. Paljba. Tako je. Da vidimo, mislim kako ja osjećam kad vidim s majkom. A? Utiče na lepotu, nema više na što da utičem. Jeftini manekenu koji priča da je vlasnik klubova, nema ga nigde. Ti znaš ljudi u ovom gradu, nemaš pojma nikog. Abortiraš, kao što vidimo, tvoja mama je podržala, pa ako možeš da mi ispričaš detaljnije kad si ugledala, kako si se osjećala, da li si odmah videla da je to. Šta si rekla, rekla Danka? Pa iskreno nisam odmah znala kako će da odreaguje, zato što je plakala i to onako zbunjena je sva bila, ali otprilike sam znala da mi nikad ne bi ona rekla da ja abortiram ili da će nešto da ide protiv toga.